O, vidi ga, mi imamo žabara, jeli! Jel voliš da jedeš žabe? Ti čoveče, da, baš me zanima reakcija. Jesi ti, vrat, išao skoro kod lekara? Da ti grindaš... Ajmo, još dva mjesta, još malo pa nestalo, ajmo ljudi. Heruvime, nemoj da sviraš kurcu, Heruvime. Markoviću, isto i ti. Može, jeste pustili pare? Pa ti puštaš ja. Pušta ga para, ima, ajmo, pušteno, ajmo. Može se od jedare da se pusti pa da su dvostruči to sve. Ne može. Ruski arte, da znam, aha. Prodao sam ju, ne sekiraj se. Dobro da je prodaš, samo nemoj da igraš. Ljubav da prodaješ, samo nemoj da igraš. Može dradomu da igra. Šalim se, nisam prodao. Laku noć, Dino. Rekao si čovjeku da je na golno zima, sram te bilo i sad ode čovjek. Poplašio si ga. Mojaka. I se smiješ kao lasica. Dobro, a hoćemo ono levo da idemo da ih pobijemo sve levo, svi, a? Dobro, ajmo. Dva beta, samo svirajte mi kurcu tu na midu, razumeš da vidimo šta. E, petici idu ovdje, ruski medium i tu. Šta igra ovaj Stefano Žabar, šta igra on? If I've come here and waiting for mediums, we attack mediums flank from behind. Imamo još nekog stranaca, treba još nekom. Fantastiko, treba i tebi na engleskom. Treba na ruskom. Može. E, moj, molim te, dosta mi ovaj jedan. Maksa, ti priča srpsko, ja ću da im prevodim. Stefano, can you manage this? Ruski, ti to ćeš mene malo da zajebavaš, jel? Sačekajte, ruski medium je tu dok ne dođu epetice. Spotan. Ko? Ko? Marković. Tu si išao tamo, jer sam ti rekao da se sakriješ, vamo. Treba na spot na sredini, ako nije bi ima i gomila tamo. Nestaj Heruvime, nestaj Pezin, kurci, muda. Ja nisam spotan. Arti ovo ovde pokri. E, kod koja ove stenčog ili idemo dalje? Idemo dalje, brate, nestajemo. Čekaj, nestajemo. Nestajemo. Evo, jel oni rašaju tamo, hoće da kepaju? Dobro, ajmo medium i svi raš ovde. Ubiti tog beta. Heavy. Heavy isto nestaju, rekao sam to još odmah. Vidi kako gađam u pokretu, kao i da sam stacioniran. Ajmo, E5-ice, dolazimo ovdje, ruski medium i u cap. E5-ice, skrati ovdje, E5-ice. Da im ne damo. Pa skrati mu ga, Maxo, što ideš u cap. E5-ice, znači ovamo. Ruski medium i cap. Prva trojica mi, prođite napred. Ruski ak... Vidi, jebo mamu, klik se mi udarim u kuću. Ruski akac i ko je još? E, vi prođite napred. Znači, da uzmete ove ovdje cooldownove. Hoćeš da prođemo na cap kao malo da izjebemo. Evo, IC7 vama tu, kurac. Dobro, Ivane Markoviću, vidite tamo šta se dešava, da li su se vratili ili ne. Sad znamo da su se vratili, nema ništa od kepa, E5-ice, ostanite tu na cooldownu. Fantastiko, polako, nemojte gurati. Nema kepa, nemojte bočno da im izađete tamo. Tamo snajpajte, imate ove E5-ice ovde, betovi dođite malo s leđa da ih prcate. Znači nemojte mi mediumi biti izloženi. Kautrix, gađaj, eno ga... Too sexy for you. Ajmo iz 7, dobro. Help, Ivane. Dva metka sam. Tako će vam pasti. Ajmo, sad je 5 ovdje, izađi s guza ovima. Bravo, majstre, party. Puni, Ivane. Jel imaš Ivane da gubiješ? Ne, punim. A puni i on izgleda. Heroj me, imaš dupe, heroj me. Zapalio se. Evo, trekao sam ga i udario sam ti ga, i one. Evo, ovi tankovi odavde, jer ih.
Dobro, sad ćemo mi da ih rešimo. Čekaj, ovako, moramo da rešavamo na tri strane. Doli, Ivane. Hvala. Ajmo vi, izađite sad ova dvojicu, jer ih ima dvojica tu, jel? A koliko vas ima? Flash, priđi tamo i ubite ta govna. Flash, priđi i ubi govna. Ajde bre, izlazi. Šrafe, da, e to, malo šrafe, malo, e tako. Mogu je, bravo Arti, vidi ovog Scoutrixa, nije zaboravio da igra s artiljerijom, cisu mu jebe. Low HP, low HP, shoot 140, sljedeći 140. Vidi ovaj bre, penzip, nemoj mene jebao te, lebac. Toliko njihovi tankova ti mene gađaš u dupe, jeli? Daj majke ti. Vidi, 92, ali mi se usrao u život. Usrao mi se u život. Pa 1075 i ovaj som na latinskom iz Kine još. Strašno, 1500 dobijem damage-a bez veze. Jo, Ponto bere maline. Skoro sam dobio ovo, najbolje ovaj kurac, 6 kg, ali ništa, hvala. Dobro, to je dobro, skoro je. Ja za malo razumeš da imam veću platu, ali nemam. Traži. Traži, ali me odjebali, kaže, ne može. Plaća flash dovoljno poreza da bi ti dali. Naravno da guješ upara. Nikola Pro 1, Invader. 90.000 para, uklas, ej. Nemoj, molim te. O dobar premiju. Kako Nikola? Nikola Pro, donja crta 1, donja crta Invader. Nemoj, molim te da gledaš. Pa to je tvoj sin, to je tvoj sin sa drugog naloga. Sigurno, da. Ajde, heru ime, stisni red. A nije ničica. 4% pobjeda je ovdje. Super. Evo Nikola Provider, posla zahtjev za klan, Doris. Nemoj Sautrix da me ponižavaš pred javnost. Pa Nikola posla zahtjev za klan, u redeš. GTR, ovi vežbaju rush sa mediumima. Ovi vežbaju ono brzo pucanje u jednog tanka. Ja ostala mi farba u garaži. Kao budale. E, dole ne smemo nikog da spustimo zato što moguće da će dole levo da izrašim, da gubim tenak džabe. Znači, dva beta, ovde hoću ovo da mi bacate ove spotove, znaš, da tu, da li će tu nešto da izađe. Ko zna da igra u poziciju Ivane? A ne, ti nisi, ti igraš ovom. Možemo radim onaj deš, što nemaju arti. Znam. Treba mi jedan ovde ko zna da igra ovu poziciju ovde. Gore na tome, znam ja uvijek. Ajde, idi tamo. E, petice, znači useremo se ovde. Tri ruska mediuma, budite mi tu. Ostali, radite što hoćete. Stefano, come here and def. Gde ćeš ostale ruske mediuma? Biraj kurcu, neću ništa od njih. Hoću da im šta oni rade, razumeš? Spota? Beži tamo, brate, da me neko ne pokupi. Epe. Marković u gore su. Gdje su? Spotan sam tu bio kad sam mirio. Ja ovi pucaju na blind ovde, pun gas. Nije, spotali su. A, koga su? Mene. Akca su spotali. Ja, sad sam ja spotan. Ma leba od ovog beta. Bravo. Gde je prilike, Ivane? Bušo i... Jel u bušu, e? U, a kad to ti je tu mnogo da je malo priče. Da me ne dočeka des mediuma sa šamarom. A kad si ti još previše? A kad smo mi rekli defanzivno, ti ode, brate, volite kurac, jel? Pa nisi još komandir, tek treba da budeš, ej. Skači dole. Yes, I go. Ajmo, ovi ovde, snajp ovoga. Joj moj akac. Tu si ko radio akac? Jebi ga da vam spotam. Nema da vam spotaš, jer sam rekao na početku, vidim setup. Oni će sigurno da rašaju. Ajmo, vas dvojica, priđite ovde, e. Vidiš jebeni setup tank. Rešić. Ajmo ove štekare naše pozadi. Ajmo, snajpajte. Jo,
10 sekundi, vidi ga mi. Pucaj bre, satru, pucaj. Prošto 10 sekundi, bre, satru. Iza leđa 140, ej, dajte mi ovi iza leđa. Ajlo, medium, ajde sad raš to jebote. Ovi iza leđa. Evo. Su se usrali. Už da uletimo ja i Beto. Brate, jebaće mi Kevu, neće ti imati spot. Ne mogu buraz, bečat me tu, bečata mi ubite. Dođi ovdje, dođi ovdje. Medium, samo da ste se zaleteli, uvatili u fokus. Samo da ste se zaleteli ovdje, brate. Mrtvo sam. Aj, bre, brdo ih je na shot. Ajde, ajde, dobijena partija nije problem nego. Pa mogu, problem što pa je Akaš su... ne sluša, brate, on već komandir je. Mogli su Maxu da nam sačuvaju. Brate, rekao sam samo defanzivno, znamo da će da rašaju. Pomoć ti Markoviću koliko god buraz mogu. Brate, ovaj Amerikanac svaki hit od neki... Maxa, znaš kako kaže, najbolje pogreši. Dobro. Brate, ali ne tako često. Znači, ne bih povedali. E, ovaj je ostao tamo što je vas dvojicu spoto, ovaj, ovo, Maximus. Ovo je spotan, on je negde ovde, mene pa, ne zagađa. On je bio s one strane tamo, evo vidiš. Jel oštećen? Nije. E, da ga jebem, blind osim gore još bilo. Nemamo začeta ga, Juri. Šta vole stavljati ovo kamenje iza brnava, jebem. Pa dobro, neko ješ ba i još malo. Tu, ja sam bio Matija snajper gore, nisam metak promašio. Eko i šupa, report odmah. Pička, bra. Stefano, I call this guy pussy. Cause they don't fight, go on water to swim, swim. Vidi flasha, flash, brate, pa gdje ti bio? U prvim linijama. Ozbiljno. Te. Bravo, bravo. Te gledaj, ček samo flasha. Farbu da putam. Nemoj da naučiš kako da kukaš od njega, molim te. Akac ninja kornjak. Vidi reklama Vota na televizor. Ja gledam sad kako Centurion ubija stotku. To je laž. Ja bi ga sad ninja malo preprofesionalac. I ovi igraju bez arte. Tambran, tambran. O, neki naši. Tambran, tambran. E, oni imaju Milisavljevića. Imaju Marinu, bet. Oni će tamo da se ponkepaju levo, znači idemo svi levo. I5. Dolazimo tu. Dva beta. Jedan bet mi se provoza ovdje, jedan bet ovdje. 22. Sviraj mi kurcu, kako se zove, sa betovima tu negde. Znači, ako slučajno ih nešto izraša. I ostali idemo levo. Levo, ruski, levo. A. Nije ruski, on ide desno. Desno, ruski, desno. Arti, zabodi se na K1 tamo. E, ova Marina 89, ako je to taš ti ovom prijateljima, znači, djevojka rastura artiljeriju kako igra. Jeli, jel ti vidio kakva statistika tamo? Jeste vidio? Ja sam vidio sam, vrati. Znači, ja, tebi, ti imaš onda veoma male, malo očekivanje. Čuj ti liko. Sad ću baš nikad završim, da bi ono prijatelj, ako je ona, onda je... Kles, baci mi odmah ovdje spot. Ne idu desno, maksu svi. Dobro, brate, neka. Da bežim ja, da li se beži? Beži, brate, bežite, oba dvojica. Sautrix, rekao sam K1. Dokle da gure je ruski. Izbori je ruski, Prd za rusko. Ajmo je petice ovdje. Ajmo ruski medium izrašaj to tamo pa će se vratimo. Če da stanemo u žbunovi, ne? Ivane, mi kad dođemo ovdje ti samo pređi most. Ja nisam spot. Strong push, da, strong push, ja nisam. Dobro. Nema ništa tog, od ovog Milovanovića, da? Ajmo svi ruski mediumi nazad, osim Milovanovića. Ovo. E, petice, ovaj, ostanite tu na midu. Ako oni budu rašali, kako se zove, kep. Rašali. Nije, stavili su kep.
Daj bježi, šta su mrtvani, ne mogu te gađat. Idi, davi se. Ja bolja si davio. Resetovo sam kako sam mogao, nema više. E, jebi ga, mjesto da resetujem tri one shotom ovoga. Nema dikep, dikep. Da vidi spot svih. Bra. Koji im nosi ovaj kjer? Sor 30 kriza. Mislim da neće moći sve da... Sor 30 ko treba neko fugasno da opale. Mora ima, evo ga, probat ću ja da resit. Evo, ja sam fugasno. Ja sam fugasno. Da li ima 1 HP, evo? Sada ću ga se baci, sam ga... Uj, jebo, mater. Rekla nije 7. Puno. Ko bi rekao da će ovako debilno odigraju, e? Ko bi rekao, ono čuda da se desilo. Ajmo, ulazite mi. Da, ali ove iz četvorke treba probiti se. Bolje ovako ne da se ulazite. Buši, ja. Buši. Pogodim jebeni leš. Za ovoga sam... Moram skinem ga. Laser gold u tračnici. Puniš u ono, ja? Puca, ili? 570. Golderi. Možda misli auto loader. Ja ovog puca ću kamenje. Čovjek mi kaže bravo golderi. Možda te da kaže bravo bobovi? Mislim da je to lajko. Se sliko tu veš mašinu. Sad ću ti pošljeni, mi kaže šta znači nešto. Nije otišao do večera. Ajde ako još zamijeni me. Neće, otišao do večera. A tu je, nemoj zajebavati. Ajde. Evo uđi. Moram ići na prodat čovjeku Teamspeak. Što ideš, hvala Bogu. Čekaj, dođe. Što ideš, hvala je Bogu. Što ideš, hvala. To su od mene maksa. Ruski medium. Može malo uvijeti. E, može. Dosta si duplo. Ti. Treba mi prijeti. To te ne zna, vrate. 5 para bi dao. Valjavaj nešto, Maksova, sa peticom. Koji bre? Ovaj što ispravo. Dobar, brate, čak mi iznenadio. Ozbiljno? A ono 500 golda u očima, znaš, ono dolar, znaš, drk, drk, drk. Jackpot kao. Da. E, ovako, dolazimo kako se zove e-peticama ovde, jedan bat, provoze mi se samo ovuda da potvrdimo da oni dolaze tu, drugi bet, jedan sa jedne strane, drugi sa druge strane dođe ovde, ruski medium i ovde mi se skupite, e-petice ovde. I poenta, ako budu se raširili ovuda, ruski mediumi će ovuda da izrašaju, ako ne budu, onda si se napucao, Mart, idi levo.
Ja imam ikonicu od ovaj Jule. Se nekom promenili ikone? Jeste svima, kad god uđe ovaj Hočki, njegov bivši klan nam se pojavi na očima, ono. Neko večer sam s njim igrao Platoon, pola partije je bilo naša, pola njina. Dobro, ruski medium i bez stajanja, ruski medium i bez stajanja kroz grad, ruski medium i bez stajanja kroz grad, ruski medium i bez stajanja. Znači, prolazi skroz ovde, E petice samo defanzivno, E petice defanzivno. Afirmativ. Medium im se leo. Markoviću, ne trebaš mi tamo, Ivane, ne trebaš mi tamo. Ivane, vratite se ovamo. E petice defanzivno, E petice defanzivno. Ubijte tu sedmicu u prolazu samo, nemo da staješ, u prolazu pucaj po njom. Stefano, def only, def only. Back, back, Russian mediums, back. Russian mediums, back, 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 back. From the middle. Idi napred, killer, napred, jebem u mater. Ja sam krenuo prvi napred, na njega niste otišli svi nazad. Samo fokus, sad ljudi, samo fokus, samo fokus, samo fokus. Idi opet može. Fokus, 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 fokus. Imamo ih još uvijek. Da, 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 imamo ih, fokus, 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 imamo ih mi sa dve strane, oni su u jednoj kockici. Samo čuvajte jebeni HP i fokus. Imamo onog 140 tamo na 600, ako može, ako ne, daj bilo šta. Ko je na malo, nek se povuče malo. 140 na 20, bravo. Idu, idu, evo, evo. Centurion, ljudi. Imamo 140 na 60, bravo. Centurion na 800. Sada ti goriš, nema što da se gasi. Ivane, možeš da se uključiš, Ivane. Evo, napunio sam tamo. Objekta, objekta. Daj nekog sa leđa, Ivane, ovog E5-icu što nas drka ili tako nešto. Učvarti. Idi, opet te zapali, jeli, drugi put. To je drugi šta već gori. A to je vi tu imene dva put, zapao i njega. Bečet pas, bečet lijevo. Dingaš ga pozadi, Ivane. Mogu ćemo. Ovo je. Bete, bete, bete. Pusti beta, pusti beta. Ne, puni, bet puca, vidi. Pomaš se. E, moj heroin. E, ali meni je jasno kako je heroin ostao vrati živ cijelu partiju. Seho se, pička. Pazi, još sam ga loko, brate, a on pogodi u blato, brate. Pa zato što si ga loko, ovo je tako i bilo. A cev, brate, pravo, ajde sad ti meni objasni kako je granata zabila u zemlju. Ubili cev ti. Aj sad ti meni objasni, brate. Top, bravo na tenku, a zabije u zemlju. Maš sekund da te izvestim ili... Ajde. Ajde, bre, beži. Dajte čovjeka, dobi 8 komada. Daj da gubi. Dobio top gun. Lepati, jebem. Kuće, nema normalno. Lop. A ciljam ispred njega i on stane, ne mogu vjerovat. Kad si u sniper modu. A jebi ga. A joj lebać, tijem pa se 2 metra maš metu. Al natukao sam se ovu damage-a. Bravo, svaka čast. Ovo će neko da se menja od heavy-a. Ja, to koristiš dok maksa nije tu, a? Brate, ne snage da igra medijuma, znači... Duša mi zaspala. Medijuma? Ajde, doći ja medijem. Ajde, se uzime.
Ajmo redi ko nije. Bezinkus, fantastiko. Znači napadao osmice ove u strokovi. Zato što nam trebaju, nismo napadali osmice i treba nam. Treba mi 3-4 igrača koji se javljaju dobro uvoljno za testiranje. I danas će biti veći broj igrača za testiranje. Marković? Dobro za testiranje. Igrača? Ja ću ga testiram fizički pošto... Nemoj ti da ga testiraš, majke. Fizički nisam mislio... Milovanović? Yes. Ti, Nikola i Sautriksa ćeš ti? Ako sam tu, što da ne? A dobro. Ja i Sautriksemo jednu ekipu, Milovanović i Nikola i drugu. Paži. Brate, što si ti guziš sa mnom u ekipu? Pa zato što, brate, testiramo ja i ti, Nikola i Sautriksa. Jel znaš što ti se guzi u ekipu? Da bi igrao, brate, u timu s tobom rizikuje, znaš zbog koga. Da, ja bi neko da je to pravo. Kako si ga odmah snimio? Hoćemo staro modnu ili ćemo nešto inovativno? Moderno, moderno. Inovativno, a? Dobro, ako ćemo staro, jedan bet, kako se zove, dođi mi ovde na ovu klackalicu. Znači, napraviš prvo spot, pa na klackalicu. Drugi bet, ovuda mi se popni, ruski medium i svi gore na brdo. E, petice, kako se zove, ovde na ćošak. Ja sam bio ubeđen da je stara, da ruši do desna. Nije. Ovo je prastar. A ovo ti je stara sa malom izmenom. Marković ide od dole da pogine konjubac. Jesi neko se popio? Jes, pa da. Pričajmo o čemu je razlika, razumeš? Daj gost, taj jakac, jebo ga lebac. Ubaci bre u brzinu bre, nemoj se brokat. Ubacim ti u čajnik u lutić. Raširi sad, e petice, raširi da možemo pucamo, raširi. Arti, uživaj. Arti je pukao. Vidi, izađi je 7 prvi metak. Ivane, svi su ovde, Ivane. Pustit ćemo i da se popnu gore, kad se popnu gore, onda idemo i mi sa e peticama. Da, 140. Ajmo e petice, kreni e petice, kreni e petice. Kreni je petice. Jednom treka me 6 puta je. Vi pa nemoj guraš brate akac, jeba ga lebac u pičku. Kad je tu sedmicu, e petice dolazite im iz guza. Gledaj malo oko sebe. Znači jedan pored drugog, ne jedan iza drugog. Daj ubijte tu sedmicu brate. Napuši se kurčno. Smeće jedno. Ajmo ovi koji su na više HP-a prvi gore, ajde. Bez sleđa. No mamicu mu jebem u pičku. Bar sam stigao jedan metak da mu dadnem. Bravo, ko je 430? Bravo, Flash. Ostanem u četiri, da se biće kao. Uuu, kolega, dođi. Pustite Sautriksa i njega, nek se fajtaju. Jedan na jedan. Ti tu pičku, mat. A meni će Sautriks da se smeš kako to maš. Što ti neš čuo vazu? Ale, pobegulja. A mrzelo me da čekam. Pa zato si i omašio. To BM Liga bio je onako. Soli. Hoćeš reći to usmeren ka tenku, jel? Ne, ba dobro, jebi ga, to je... osnovno. I'm speechless. Siso.
Pazi, za razliku od njega, on je mene u pokretu pucao. Isplešao. Ja sam barem, ja sam se potrudio da skupim malo. I sad si vidim odlično. Sad si skroz skupio. Herujeme, ti to jebeš mene malo, a? A te, zato sam omašio što me drka Herovim. Nisam te ni pipnu. Ma ne, koga jebe. Jeli bre, Herujeme. Ajde, vidi nekako da vas banuju. Ti pokažem šta je mali, ali tehničan. Oho, vidi ovo. Čini. Jedi Moksa, što ti stao s tenkom, što nisi išao napred, stojiš i pucaš, a? Stane se, puca se, ide se napred, stane se, puca se, ide se napred. I ne ide se iza tenka, nego pored tenka. Pa ja sam krenuo da te obilazim, brate. Ozbiljno, je li, ali nisi dao žmigavac, šta? Pa nisi dao migavac. E, ja nisam išao levo, desno, nisam te obilazio. Molim, jebeni upaljač, 20 minuta ga kreša. Uzmi kremen kamen. Zove na pucanje, kliknite na ime Mladog Milovanovića, 11 od 11, molim lepo. Ja, kako sam ja snimio? Rado, pa ja vidim prestupna godina, to Milovanović. Ja ću pažnju ti što mašiš tamo 113 koje stoji, ajde. Marković, uredi. Pa ja, lepo, si imao 20 poljača, nijedan ne radi. Uzmi žigicu. Stefano, da mora da idem stoji. Palim na žice, na auto. Stefano mora da ide, jel? Stefano, you must go to sleep! Guys, don't... What? I go. Don't worry, be happy. You must go! Joki, meni ne ignore listi, jebat. I šta sam stisnuo sad? Šta sam stisnuo? B. A. Karaj ne vadi X2. Ovaj, idemo kako se zove, svi ruski mediumi, idemo odole. Znači, sa donje strane dolazimo ovde. Bet chat, popni mi se ovde da baciš odmah spot. Drugi bet chat, sviraj kurcu. E, petice, dolazimo ovde. E5 here. Ko njima vodi Herpen, daj njega da gađa. Ovo je ekipa što je došla iz Red G-a kod njih. Pa video sam da oni igraju Stronghold, ovi drugi ne. E, nemoj neko da mi ubiju. Ovi drugi igraju osmice, valjda. Jer ovi nisu igrali desetke dugo, pa kao moraju da se navade. Znači, ignoriši i penji se. Ignoriši to, penji se, izađi ovo ovde da se ubije. Ignoriši njih tu, ovde dođite, ovde dođite. Dashpot, dashpot. Ovaj sam. Beži, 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 beži. E, petice, motaj levo, e, petice, motaj levo. Markoviću, Ivane, daj odmah ovo ovde. Znači, izađite odmah tu, nemaju art, izađite sa ove strane. E, petice, s ove strane, izvucite se vi na snajpu. Ova dva samo jure tog. Idemo da ih dočekujemo, sa Outrix uživaj. E, namestite se sad na snajp, namestite se na snajp, dočekujemo ih. Raširi lepo, izvini. Raširi E5, raširi E5, raširi E5. Jedan pored drugog, raširi. Priđi i pucaj, priđi i pucaj, raširi, priđi i pucaj. Ajmo, mediumi, izvucite se da gađate ovo ovde, jel može? Ono nas. Je E5 tu. Betovi, kako se zove Marković, ne trebaš mi tamo ko po kurca ladne vode. E, ušao mi to. Ovaj. Da moga. Desno su nam veliki problem. Da, brate, ubijen mi Amorek drugi put. Beži jebenu cev! Dođite medium iz leđa. Ivane, imaš li da gađaš odatle? Da, ide malo u TVP u bazi. Dobro, idi ga ubi. Ajmo sad ih uhvatiti u krosaljku. Ruski medium i raširi, raširi, raširi. Hvate krosaljku, E petice, malo pritisak, pritisak sad, okrenuli su se na mediume. Pritisak E petice. Traf, izađi malo napred ti, izađi malo Stefano.
Go Stefano, go, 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 go. Great, great. Stefano je jebe sunce. Da mi Husta pošali ovoga, da ja platim štetu. Malo li je što plaćam za puding? Bez pudinga to ne može sigra kako valja, verujem. Zato ja i ne igram Mart. Thanks for battle, guys. Ok. See you tomorrow. Ok, ok. Čujemo domani. Nikolaj? E, moram ja se. Good night, guys. Objasni ti meni kako Stefano i Fanatik nisu zaradili kutijice. Zato što nisu u klanu. Što su strani plaćenici. Legionari. E, moram ja da idem. Ajde. Što ga herujem je otera čoveka. Samo što si progovorio. Okay. Šta ću mu ja? Nema više stronghold, tako? Ha? Nema više strongholda. O, zato što otišao Stefano, jel? Što ti ga žao? Nema pojma engleski, ti Maksa možda ga učiš. Ja ko kaže da nema pojma? Ne, sluša odlično Stefano, koristan. Ja naučio Maksu pre neki dan kad smo igrali. Joj, muka mi mora, nema Kenja, me. Znači, može da prođe ovaj lik, a? Može. Ja, brat, imat ćemo žabarski kvart u klanu. Da. Ja će nabavimo još nekako. Tup klan. Gdje je Nikolaj? Ko će medij odigram, ali igram ja heavy. Vidim ko mi je tu da neko može se zameni. Heruim ne može. Što ne mogu? Ne može, Akac ne može zato što s ovim ne može ni Akac. Ja sam kad tako uzeve petice da mere. Dobro, za meni jedan kup, ti pomak. Ne može! Mislim da sam počeo da brljam, da sam otišao drugu stranu od heba. Koji je ovaj, standardova, neki novi, a? Yep. Pozdrav. Malo mjesto. Pa. Ako malo raširimo guzove, stigom će biti. A bože što ustati, ja mislim. Koliko smo uzeli kutica, a? Uzeli 1000 do sad, jesmo? Nisam. Kako nismo? Stotinje. Od prilike, možda 1200-300. Ko su svi u financijskom, a većina jeste. Ja nisam. Svaka pobjeda 300. Uzeli smo onda 1500. Da, da. Pa uzeli smo više onda. Da. Pa financijski je bio na 4 i nešto. 7 pobjeda, 1 poraz. Onda smo 2000 uzeli. Više od 2000 smo uzeli. Koliko što je pare da se upala? 2700. Kupove. Da, i ko je rekao da trebam šalje poziv? Irmaks, evo ja ću ući sam. Ajde, požuri. Što ti da žuri, fali još jedan čovjek. Dva fali, a nije, jasno. Pa nam fali, ko je otišao još? Pa su ti otišao obojica s trubicom. A trubice mi otišle, e? Marković, poslao sam ti ove slike da mi kažeš šta znači u italijansku. Poslao si mu neke slike s italijankama, a nisi podelio s ostalim. Jesi na grupi tamo u rede, sajde, ako te već zanima, evo sad ću... Ma zajebao. Prentix! Molim! Jedan treba za SH. Može, tižem, izlazim iz bitke. Ulazim drugi nalog. Kao izlazi iz bitke da ga Maksa privuče.
Ne, nisam na nalogu tom uopšte. Sad će... Pa ga boli ovo što će dizati, da dezertira. Marković? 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 Mm. Marković. Mm. Marković. Sa utrek, spogledaj sam malo igrati, brate, on je riziko. Igramo Stronghold. Kasnije nisam, mislim sad. Opet igramo kasnije Stronghold, napali smo neke osmice. Jel? Evo ga, Grave Digger, Prentix, pa budi ovdje u kanalu kad bude trebalo. Jes, ali nisi donela pile. Čovjek je džaba nisi donela pile. Da, duzem sam. Ja ću još jednu pijedem. Ja sam neka pičali nas jede. Oj, šta vam je sad odjednom, ne igrate, šta je ovo problem? Pošli se tebe, dereš se puno. Ja moram već leći. Pa herujem joj timu kako digraš. Ja se tek probudio. Aj, Prentix, uđi, ovo je Ivan nam puko. Grave Digger. Grave. Koliko je ovo nezaposlenost kad si ti tek sad probudio? Aj. Uzmi beta, brat, čitam Ivan mi puko. Čekaj. Fali ti petica. Dobro, sad će dođe Prentix. Pa ja rekao Pentača, sljedeći mu spomenuo je zajebati. A Ivan puko, vidiš da je puko čovjek. Zrasitiram se. A, evo ga Ivan, dobro. Ništa, Grave ostaje na Rusu onda. 1, 2, 3, 4. Možeš da uzmeš flash P5. Jebo mater, zagdavio sam se u stolici. Imaš veliko dupe. Na sude udebljivo si se pravi. Imam na stolici one kurce za ruke, ja majmun. Znači, kako sam ušao, odmah se sjeo za tenku, nisam skinuo ni opasač, ništa. Si upalio zračne jastuke. Sad ćeš kao kornjača da ideš. Nije, zapovim, pištolj da mogu da izvadim, jebom, mater. Gaj, sad što Marković, kurči, on ima pištolj. Ja imam, brate, 4 bazuke, dođi vamo, dođi ja. Marković. Marković. Ti se dođe, brate. Jebe, Marković, kažu, niko. Brate, ne prizivaj djavola. Dođi djavola jedan. Doću, brate, ima te vučem na autu ko što si ti vukao na jedno kućište. Dođi ako smiješ, ja mi ja kalibra. Taj, upravo onaj časopis preplatio si se na kalibra. Aj, gas tu vevericu. Dobro, ovo ćemo igramo klasiku. E, petice, ostajemo u bazi. Snajpavimo ovo i ovo ovdje. Jedan bat baca ovdje spot, pa ako idu tu, povlači se tu. Drugi bet dolazi ovdje, na ovaj mid. Svi ruski medium i G1. Ali G1 i kurce ne mrdaju sa G1. Mm-hmm. Izvini, sad sam tek stigao. Jedan bat ovdje, jedan bat ovdje. Marković. Ovaj koji je levi, ako budu išli sa te strane, znači povlači se ono pozadi, na rezenu poziciju. Marković. Molim. Ovo Ivan izgleda da opet prsu. Da, brate, ja udarim. Čekaj, koji kurče me mrdaju? Tirmax, preuzmi ovo ovdje, Ivan nam je pukao. Nije pukao Ivan, nego Ivan ide na moju poziciju. Brate, vozi se u krug, sudario se sa mnom. Vidiš da vrti se u krug. Eto ti. Ne skreni ga prema tamo. Oni se kempaju. Baje se kempaju, ajde Sautrex radi nešto i nemoj te tracaju. Da prođe Rusi desno. Nemoj da prođete Rusi desno. Ide jedan sam, ovaj 140, dođi mi do ovde. Akso, Arti će da zvizne tu. Otkud znaš? Tu smo spotovo. A spotovo si, daj se sklonimo. Akso, da ništa ne spotovo. Drago Baksu za jebe i život. Dobro, Hirmax, nemoj pretjerano da izađeš tu, ne znamo gdje su im mediumi, znamo da su im heavy na snajpu. 20 sekundi, ne moraš da viriš ko je Marković. Čekaj, imam koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mediuma, a mi imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mediuma. 7 mediuma. Tu su 6 mediuma. Dobro, Hirmax, kako se zove, pridruži se ovdje. Pridruži se tu i kako se zove, idemo svi da izrašamo ovo ovdje.
Mediumi. Znači, čeka dođe Hirmax Milovanović, nemoj da kreneš. Markoviću, ti se povlači na rezervnu poziciju, E5-ice, idemo ovde na mid. Počeš, počeš. Nije mi dao asistenciju. Sve li jeste? Ajmo, kreni Grave, kreni Grave. A vi, repo sam vam rekao da nemojte da idete dok ne dođe Hirmax. Samo ja da ali moram da šaljem ljude zbog vas zato što ne slušate. Pogotovo ti, Milovanović. Nisam otišao gdje sam to. Nemoj da kenjaš. Stigo, gas. Evo ga, 140. Ajde. Možemo sidi se uzim. Pazite se Artija. Ajmo, znači, izrašajte ne ovuda, nego ovuda. Arti, gađaj ove midiume ovamo, levo. Ovi je zgorela, da bog da. Možeš AV da se povučeš, ne smijem ja više ovdje. Ubit će me kao kjera. Idemo ja još jedan ruz, ubijem beta. Da, dobro, ajde. Ajde prvi koji za mene. Presjeće put, ode. Čekaj, midium ili idu tu popreko? Levo, da, ruka. Samo dvojica idu ovdje, svi ovo ostali idu vam. Povlači. Joj, kako mi dođe da bacim ovo govno na njih? Pa baci, ja bih Martijan. Baci, nek ide u život. Evo je pričat će kasnije bilo daka, bacaj ovo. A sad si bacio, sad su se, sad su se razvukli. puno si im skinuo, jebate život. Sjeblo je petić sve. Ja jel idemo na beta ili? Da, da, idete na beta i dolazite im s leđa. Ajmo E5-ice, push! Push E5-ice ovde, ovde, znači ne idemo ovamo, nego ovde. Ne napadajte, ostanite tu, ne napadajte, ostanite tu, snajpajte ih. A uši trojica dole se. Sad će vas karaju. Ugasi monitor. Ukara se on sam. Ja, ovaj tubi. A, zakasnio sam. Gde vidi, hajdu trekuj nekoga ako možeš. Pucaju gol, ljudi. Pašimo ovu dvojicu ovdje levo. Tu jebem ti mater pičko. A dalje ja mogu i si mene peder ne žali. Jebem ih usta ih jebem. Bolje tebe nego mene. Ove smo pobili, vrate, kao što su oni ISIS pobiljeni Francuzi. Daš poređenje, vrate, kako? Pa, poređenje ti je fantastično, ste ovdje svi u rupi jebenoj. Dobro je što podbacuje. Miga Marković, jepa, neće da može da hoće da bude. E, ljudi, igramo još jednu, onda i onda imamo pol sata pauze do pravog strongholda. Kudi kažu ono. Ajmo, ready. Čekaj, je li Printix u Rosi mjesto ili ono će? Evo ti Printix igra mjesto mene, evo ti spaviti čovjek. Pa još jedna je. Evo da ba će ima šta ti reče, priči 300 na sat. Parković? Šta uzimam, koji tenak? Svira. Ruski midi. Ne znam kako sam to izgovorio, ali eto. Ima tira. Blistaj se da. Pa, 4-6, imaju jednog više heavy-a.
39 procent uvijek. Ne igra ovaj, kako se zove, ne igra, ali znaju taktiku, mamo ime. Ovaj, idemo... Ruski medium je ovde, znači na ovaj ćošak dođite, E5-ice defanzivno ovde, jedan bat baci spot ovde, samo da vidimo da li se odvajaju, drugi B dođe ovde pozadnje. Zajebaš da je Sjemir Zmaj tamo? Da, on je jedan od prvih. Ovo je osnivač. Gde da smrzi ovaj bat pozadnje? Da, znači tu odavde razumeš da ovo ili ovo ako bude trebalo negde pozadnje. Znači, Ivane, ne trebaš mi tamo, ovde sam mislio na ovo, ovaj kurac. Ruski medium i znači tu na ćošak. Neko je pukao opet. Opet Ivan pukao. Dobro. Da, ovde su sigurno... Dobro. Ajmo, ruski medium, izađite i ovo ovde sve... Ne idi tamo, ruski medium. Ovamo s ove strane. S ove strane, kroz grad, dođite bočno ovde, kroz grad. Nemoj bočno, nemoj Šaciger bočno. Pusti Ruse. Idemo ovo prvo, ljudi ovo prvo, pusti Ruse. Uđi u E5-ice, ajmo, završava E5-ice, ajmo. Moramo da napravimo tu prednost, uđi. Dok ovi nisu došli sljedeća, ubijaj. Greška, Max. Brate, ajde igraj samo, molim te. Jebem li ti mamu, nisam stigao da opalim metak. Fokusiraj ljudi. Chris iza Lešavi, fokusiraj. Vidi, Arti, ajmo, odra ovde. Uđi neku softvera, ok, jasno. Meni radi internet, radi mi sve, a pukne mi tu speak i pukne mi tankovi, a Explorer mi radi, sve mi radi, evo. Možda je gužva zbog tankova. To je to, naravno u 15 do 1 imamo, u 15 do, je u 15 do 1, a? Imamo kako se zove ovaj stronghold. Jebo mater, baksuze, znači sva karti me ne mora pogodi. Ej, je li još igrate ili gotovo? Finish. Igram ili gotovo. Markoviću. Pogledaj si poruku na TeamSpeak. Evo. Dobro, to je to, narode. Vidimo se u nekom drugom strongholdu.